Svi veliki treneri tako rade. On kad ti da zadatak, ako ga ti ne odradiš, to znači da ti je karakter nula, znači da nisi čovjek koji je spreman to da radi. Zašto da ja to ne uradim kad mi je trener rekao? A sad sam došao na trening. Pazi, iz Krnjače si putovao u autobusu, mlateš se kući nazad, dva sata gubiš, došao si na trening i nećeš da uradiš. Znači ti nisi rođen da budeš to što misliš da treba da budeš. I tu je kraj priče.